bolje krvari na treningu da ne bi krvario u ringu, tako da. Kad sam prestao judo, nisam se vidio nigde ni na drugom sportu, a među vremenu je MMA bio glavna tema. Pronašao sam se u tome, gledao sam neke mečeve što rade neki momci i smatrao sam da ja mogu mnogo bolje to da odradim. I eto, tako sam krenuo. Pa je, judo je odlična baza za MMA, pa je mnogo teže naučiti te bacačke tehnike i tehnike u parteru nego stand-up. Tu bazu već sam poznavao, samo sam još savršio sa kozrvanje i ekstra mi se poklopilo, nije moglo bolje. Dva put dnevno su treninzi, većinom, znači tri put jednom su dva put treninzi i jedan dan je samo odmor. I još tri dana se trenira po jednom dnevno. Čak nekad i smanji se, znači dva dana samo, jedan trening dnevno, a četiri dana po dva, sve zavisi od koji je tjedan, da li je high week ili low week. Jutarnji trening većinom se sastoji od trčanja, crossfit treninga, popodnevni trening baš u završnoj fazi su sparinzi i onda finiši. Svaki drugi dan se radi i grappling, krvanje, jiu-jitsu, radi se jednom tjednom kickboks i tako, sve je to ono, mješovito. To je jako bitno, treba sa sličnim sparing partnerima raditi kao što ti je protivnik. Znači u ovom slučaju Emil, taj Bugarin je kontragard i taman se poklopilo da je Toši Iši u Zagrebu bio, a on je isto kontragard. Tako da su ono, radili dobre sparinge i s Mirkom je radio jedan tjedan sparinge, isto je kontragard. Tako da, baš neće se poklopilo, da. Sad dobro, svako ima svoj neki fazon koji njemu odgovara. Za mene je to lično cirkus. Ne reagujem na prozivke, na to, kako god da prođe. Mislim, sigurno neću dozvoliti da me neko ponižava, ali to merenje je merenje. Ti u ringu nema bežanja, mislim, ti kad dođeš na svršen čin. Oni su borci onda na merenju, a merenje nije ono gde treba da se pokaže, nego sutradan u ringu tu pokažeš šta imaš. Svaki dobar rezultat treba određena žrtva, tako da, eto.